I dobar dan svima. Danas ćemo igrati igricu koja se zove Ghost Recon. Tu će biti moj prvi gameplay i to je prvi video. Igricu se skine preko Steama, ne traži mnogo, traži procesor 2.4 GHz, zašto se to rekao, nemate pojma što to znači vjerovatno. Sad ćemo idemo quick play. Znači, molim vas da mi podržite. Stvarno želim da napravim normalno video. Idemo da driver i Mark Souls. Znači, igrica se radi o tome kao nešto nalik Counter Strike-u, ali ne vjerujem da je i blizu tome, jer igrica je više taktička nego ubijanje. Naprimjer, sad imate neku mapu od ovih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 mapa imate u igrici, pa je tu igrica kao jedan je Phantom, drugi Ghost, tako se zovu timovi, ali svake runde vi menjate, kako kažem, mesto spawn. Naprimjer, na početku spawnujete se na jednom mestu, a kad se završi runda, spawnujete se na njihovom mestu, oni se spawnuju na vašem mestu. Znači, menjaju se spawnovi, ali, naprimjer, na svakoj igri ima 2 runde. Naprimjer, na Atici, da vidimo Atika. U ovoj mapi, te male mape, naprimjer kao Atika, Sosben, Gallery, te 3 male mape, oni se igraju 3 puta. Osim ako, naprimjer, neki tim pobedi 2 puta, onda će taj tim pobediti, ali ako bude izjednačeno, onda se igra 3 puta. Ali to kao nije isto i u ostalim mapama. Igrica je o osvajanju sektora. Imate A, B, C, D, G, F sektore i njih trebate osvojiti, sve treba da ih osvojite. Svaki tim na početku ima po 2 sektora. I prvi sektor koji mora da osvoji oba 2 tima koji niko nema je A, sektor A se taj zove. Ne, nije. To je C, da C. C ili B, zavisi koja runda. I sad ćemo. Nećemo, ne znam ko si. Jao, nemoj, molim te, pišu, jao. Kako brzi mapu, brate. Igricu igram već oko... Mnogo da je igram, skinuo sam je pre oko godinu dana. Pa sam prestao nešto da igram, pa sam opet se vratio da igram. I tako dalje, da ne dođem u priču. Evo. I igricu možete skinuti preko Steama, naravno, igrica je besplatno, možete preko Steama lako možete skinuti, samo vam treba, mislim, 10 GB slobodnog prostora, što je jako mnogo za nekoga. Naprimjer, sad imate ovaj bar map taj, to je kao zagrevanje. Veoma izlagano zagrevanje, to se kao sve učitao poslije.
Sam sam. A, za malo sam ga bio. Pi. Evo. Securing Charlie. Ja, sam. Da se puši. Ja sam pokidao sve. Ja sam pokidao. Jao, ne mogu da verujem. Podigao me sređe. Kako mrzi moje koje mi dobro sređe. Možda mi obesim. Losing Charlie. Ajde više. Sad im kao riba što gleda. Ja ne mogu da verujem bre da nam je došao odatle i da nas roka sve. Securing Charlie. Kakav idioti, majke mi bre, šta radi onaj snajper tamo bre? Losing Šta Charlie. radi bre ono? Ma se seri bre mamu ti jebe miše, pečku. Ajde, miš. Mislim da dođu. Sad ću majku dođu. Dobre, uđi tamo, idiote jedno. Skidaju nas politički. Ajde. Ajde. Ja, fuck. Ja, fuck. Charlie lost. To. Dobre mačko, prvi kill sa bombom. Device ready. Prvi kill sa bombom. Prvi kill sa bombom. Gdje ćeš sad? Gdje si pošao? Gdje si pošao? Šta ti kažeš? Imaš... Šta će mi tamo pomoći? Aj, vidni. Vidni jebote, šta čekaš? Charlie secured. Charlie se kik. Pa nemoj bre. Pa gdje ćeš sam bre da bilo? Kakav idiot, pa imamo nekog tamo. Ujdi jeboto. Šta je ovo? Ajde, nemaš pameti kad ćeš. Ajde, izađi, šta čekaš? Izađi. Šta su ovo, ta zbija muški skill? Ujdi bre, sad smo pukli. Skidaj ga. Sam pogledao. Sam pogledao gandom skill. Jo, bomba. Živ sam. Ajde. Sad mi dođe. Sad mi dođe, ajde. Kako me savata, peder, mamu mu jebem bre, za malo sam ga roknuo posljednji put. Kurčina jedna, peder, skaču da mogu. Kakav peder, ne mogu da verujem. Lik me lavno samo skinuo sa gore, jebem mogu se skaču da mogu. Device ready. Nećeš ti meni sa gore da skijaš. Ti je pokaži.
Jao, jebote, pa ja ću sam sebe ubiti. Samo sam sebe nisam ubio. Opa, nisam to bio. Opa, sam ga skinuo, a? To malo sam ga skinuo. Kako me je roknuo, bre? Kako me je tako roknuo u pičku, bre, materinu? Kako me je tako roknuo, kako idiotsko? Ne mogu da verujem, bre, šta se ovo dešava. Lik stoji, brate, ja ga pucam, on me roknuo odjednom. Iz 2 metka, pa šta je to, jebote? Ko je to puška u pičku materinu, Rafalni AVP, jebote? Sad ću da vam jebem, bre, mater, sinu. Ti kitine se napušite, malo ne. Udi, jebote, pa šta to puca, jebem ti materije? Šta vam puca, bre, to? Ko su ono puške, jebem ti mater? Ko su oni level opšte? Jebote, stvarno mi nije jasno, bre. Šta je ovo, shit neki, jebote, pa me ubijaju iz 2 metka, jebote. Ovo nije realno sve. I šta ti stojiš, bre, tu kreni tamo, idiote, jedan, bre. Što je lik tu, mislim? Čeka da mi pocrkamo svi, jebote. Kakav mentol, majke mi. Kak je mentol u tu, ovo stvarno nevjerovatno. Dobre, mačko, ubio sam još jednog sa bombom, pičke, vrš. Vidite, bre, svi goni. Sam ga digao sa bombom. Sam gdje imao malo bombera. Vidi. Gdje sam pošao? Gdje ću sad? Gdje ću sad? Pokušaj da mi nastavi. Držimo ovdje. Opa, skinuo sam ga. Idemo, ajde. Ajde, šta je ovo? Tako se skida, bre, šajlet, pičke, tako se to radi, bre. Tako se to radi. Mamicu, imate pojma. Imam sad, nema pojma sve životu. A sad ne može skod, pa ne može kad me stojiš tu ko debil idiot, bre. Idemo. Idemo, sad ćemo skinuti. A nemoj mi reći da niko ne ide ovdje, sad sam ja kao pokidao ih sve tu, niko neće tamo tu. Idi, ajde, nećeš. Šta radi ovaj kreten? Kakav mentor, brate, mogu još toliko izađi da ga rokne. Kakav mentor? Ovo stvarno ne viđem. Ovo prekičemo, ajde. Ajde. Dakle, trebam idem, ja ne znam. Mislim samo. Ajde. Ojoj. Ne valje. A, pa. Eto se. To se jedno suzim. Ala, bak, suziram samog sebe. Mogu samo odati da nam dođu da nas pokupe ko pičke. Ajde, prođi. Znaju gdje su. Sad oni znaju gdje su. To mi. Što me ne volite, da oni znaju gdje su. Jebote, odakle ga roknuo. Vidi ga, pede. Vas da te ne vidi. Vidi, bre. Sam ga skinuo, a? Skinuo ga. Više su pošli. Ajde, brate, prošao nam lik kroz celu mapu, jebote. Brate, ne mogu da verujem. Prošao nam lik kroz celu mapu.
Šta radi onaj snajper bre kad ga ne gleda jebot? Ja da sam snajper bre, ovi bre 500.000 skor bre. Kakav idiot bre, mogu da ga skine bre na brzaka. Kakav idiot je, stvarno ne znam da s kime igram. Taj se tela Bardora. Čeka da mi pocrkam i onda mi pokupi kilove. Kurta snajpers jebote, pa pričaj malo normalan jezik, ne kurta snajpers jebote. Ajde! Da se pošao. Ovo su me obesili za jajet. Ma daj bre, što sam detektovan. Sad idem. Securing Bravo. To bre, mamu ti jebem, ja nisam ga ni skinuo. I ajde, i pobedili smo. Pukli su načisto. Kad im ja uletim, oni odmah pukli. Securing Charlie. Čo što ti debilu jedan? Ti čo velik je, bre? Losing Charlie. No, majke, ti sam ne može. Pa ne mogu da veram, znači će nam se me rok neki peder bre ko ovaj. Kaki pederi majke mi bre. Ja ne znam jebote više šta da radim. Subije majke mi ću subiti. Nikog ne gleda dok snajpere samo ih gleda u polju na svo vreme. Ovaj snajper seo na stepenici koga jebe. Bitno ja da ređem kilom, to nema veze. Znači ću ostati crku koga jebe. Ajde! Neće. Meni ti bombu da bacaš. Pokaži kako se baca bomba kod mene. Ja sad si kupi. Vidi bre, sam malo se gubio. Fuck! Beži nazad. Šta rade bre, vratite se nazad, idioti jedni. Samo džinete tako kretini. Ne moram bude. Tu sam sad rekao idem da poginem sa njim. Sa ovim porukom. Bravo. Sad ti skinem pederu, ja našao mi se penišno poveći. Karam se. Ajde skini ga, brate, gledaj tamo, bro, ću prođem. Dobro. Eto, tome ti pričam bre, pa što ne... Olik me gleda jebote ko retar. Device ready. Krenuli oni trčani i ti gledaju gde su. Sve brate će staviti snajper da ga skine. Ne, on će da ode brate tamo na početak.
čeka da mi pocrkamo pa ću ja da uletim. To fazon. Da ne igre sve tako. Jebote bre, šta ih je? Mamu vam bre jebe. Ne znam ni gdje su bre ovdje. Šta je ovo bre, piči gore. Ovo je stvarno nevjerojatno. Šta ih je bilo bre u pičku materinu? Šta je ovo bre, odakle su nam došli bre? Pa da li je moguće da ga nije roknuo bre? Da li je moguće da je stao i gledao ga bre, debil je? Ja ne mogu da verujem bre. Trebalo bre na početku bombu da baci. Čuti majmu ti jebe ma arabisku bre pičku bre. Kenja bre se nekom sreću bre smo. Ajde bre roknite. Čuti majmu ti sad jebe nešto. Opa sad ću da te sjebe bre pičku bre, a? Sad ću vidimo koja da znam. Kako sam znao da će nam doći odatle bre, baš sam to tamo da krenem u pičku bre materinu je. Kako sam znao da će doći, ko da sam brate bio, ko da sam sada vidio da će on doći tamo. Stvarno nevjerovatno nešto. Vidio se da će doći tamo. Što brate su glupi, pa vidi bre još su nas ubili tamo još oni gledaju. Šta vi čekate jebote, neće vam se... Nećeš se pičku, kad sam baš ono... Securing Delta. Losing Delta. Bre jebote se bacio bombu 2 metra. Kako me je usro pede, ne možeš da veruješ. Kako me je sad usro u pičku bre mater, što nisam očekivao će izaći. Pa dajde dođi vamo jebote, šta čekaš bre? Da crkne možda. Se ne mogu ništa. Opa, crko je mamovu, jebem, sranje jedno. Jao, jebote, pa mi smo najbali. Ovo je sad sačuva ovaj džas crku. Ajde. Ja sam ovdje sama njih dvojicu pomaži, debilčino, jedna.
Zašto ne pomažeš bre debilu nego stojiš tamo bre? Kakav noob! Sad sam crko bre. Securing Delta. Sam tamo stojio Losing jebote. Delta. Ne znam zbog koga oni pobeđuju ovdje. A zbog mene jebote, što se stoje tamo ko idiot neki. Securing Delta. Samo zbog mene pobeđuju, ni zbog koga. Nije bilo mene tamo jebote, već bi izgubili C jebote. Su tupa i kurac. Sad opet sam. Losing Delta. Opet idi Milane sam. Securing Delta. Losing Delta. Ne mogu da verujem bre da mi nije iskoristio jeben ja da sve kad mi trebalo bre. Ne mogu da verujem šta se ovo dešava. Vidi bre, jebote skoro bre u pičku bre materini. Ovo ide neke curine. Ajde jebote bre. Kakvi idioti bre, jebote mi se više ne igra ovdje meč. Opala lapos. Što mi bre ideš meč kad ti kažem ne? I pa major sam dobio pičke. Major sam, mamu vam ga jebem. I to je bilo to sve za danas. Like, share, subscribe. Postao sam major bre. Tako treba. Like, share, subscribe. I to je to. To je sve za danas.